Ja sam Radojka Kapor iz sela Mirlovića, Bileća. Rođenje 1927. godine. Kao prvo, hvala vam što ste došli da kome čemu ispriča moje muke. Šta me dešavalo od 14. svoje godine pa nadalje. Mogu reći do 14. godine da sam bila srećan čovjek, srećno dete, srećna sestra među pet braća. Tamo nisu bile žene određene da idu u školu, ali su mene moja braća sa svađom roditelja dali u školu. Završila sam 4 razreda osnovne škole i pošla u trgovačku školu, pošto su bila dva smjera tamo. Nažalost, 42. u drugome razredu, zaratilo se, otišla kući sva srećna, ne znajući šta je rat. Oho, slobodna je škola. Došla sam kući u istoj toj keceli, one iste knjige, i ono sve smo potkupili, pobjegli od ustaša, u Zvanu planinu Vidušu. Tamo smo bili ne znajući šta se to dešava i kako. Oni su nam govorili te ustaše, te muslimani, te balije, te ovako, te onako. A prethodno kad su rekli balije digle rat, znala sam i dok sam bila mala, da nisam, kad pođem negde, vada su govorila majka, nemoj tamo da ideš kut, ma tamo su balije, sine, žensko si. A isto su nama i njima, muslimankama, govorile tako. Nemojte da idete, tamo su vlasi. Znači, tu sam povezala da to nešto nije jedno, to isto. Dobro, sad pređemo na ovo, da smo pobjegli od tih ustaša. E, onda se to čulo za tu Koritsku jamu, da su silne ljude pobacili u tu Koritsku jamu. Onda se je digla i kuka i motika što se tiče muškaraca, sve se je diglo. Tada se je zvala Srpska vojska protiv ustaša, nisu imali protiv koga drugoga. Za vreme tih ustaša, moj brat najmlađi, koji je tada imao 19 godina, zvao se Milorad, bio u toj srpskoj vojsci, veliki heroj, a nije ni vojsko služio, nego eto. I bili su zarobili ustaše, saterali u Fazlagića kulu, mislim da su Srđevići, ne smijem garantirati, Gacko. Bilo je njih 42, kasnije su mogli prebrojati. I govorili su okolo ta srpska vojska kako da i šta urade, ovako onako. Moj brat Milorad je rekao, pustite me, ja ću. Ne, ja ću. Bila je odrina u Starčardak, u Stukulu. Jel znate šta je odrina? To je od loze izvijeno, to je onda gore terasa i tamo. Znači, odrina, loza. On je stavio dve, tri kragu jevke oko pojasa, uzeo je puško na tralje, stavio preko grudi i jednu motku. Svi su mislili da je poludio, kakvu motku, to se kod nas zove soba, drvo jedno veliko. Ne, ne, Milorade, nikomu je Simo Eraković, poginut ćeš, pa i ako poginem, ja sam Miško Peti. I dan danas se zove Miško Peti, misleći na braću Peti. On se podvukao polako ispod te kule dolje, ispod toga čardaka i uz onu odrinu, uz onu lozu. To je uz ovo, evo. I peo se, peo i hop, uskočio gore na vrata, na terasu. Lupio nogom od vrata, držao Kragujevku, bom Kragujev u ruci. Kaže, da ceruže, sačekajte vi tamo. A niko nije ni bio gore. Oni su jedni počeli da skaču kroz onaj prozor tamo, iz kule. Oni su i dočekali dolje. On je uzeo onu motku, kad su odložili oružje. I on je bacao oružje i govorio, drži. A niko nije bio. Onda je on uzeo onu motku, tu sovu, i zamadalio, zatvorio sa lica vrata. I normalno spustio se dolje. Da je to bilo čudo na čudo. Oni su tada, one što su popadali dolje, u istinu streljali, ubili prilikom trčanja. A one što su gore, kao dali su oproštaj da su kao, eto, kao da su odbacili s oružje na veliku nesreću. Oni su njih samo znači razoružali i pustili.
ti isti kasnije, te iste ustaše koji su srpska vojska pustili na slobodu, kasnije su sve jame napunili Srbima. To je bilo konac 41. Kasnije su se pojavili odnekud partizani. Neko je znao šta su, neko nije znao. Prvo se pojavio Đoko Putica, prešao je preko Arsena Giljamosa i Crne Gore, došao u celo Ljubomir, to je pri Trebinju, i počeo da agituje, da okreće na komunističku stranu i ovako i onako. Njega je neko, o tom potom, koje, ubio tu. Kad su čuli Crnogorci da je ubijen njihov drug, komunista Đoko Putica, oni su u kompletu prešli preko Trebišnjice i preko Arsenagića mosta, pohvatali 99% nevinih ljudi. Nevinih ljudi, ne onoga ubicu koji je ubio toga Đoka Puticu, nego nevinih. 18 njih skupili su na Radačkom brijegu, zvano mesto Ljubomir, i došle, kako su ih ubijali, došla je Dragica Pravica, sa tom masom je crnogorskom bila, govorilo se da je to bila devojka toga Putice, i svakoga je pištoljom udarila još po jednom u glavu. Znači sve 18 nevinih. Ali prethodno, prije nego su njih pobili, malo sam preskočila, izvinjavam se, pozvali su na neki brani do, tu je bio štab, prvi put. Ne znamo li šta je štab, mi smo mislili da je ovo štab. To je štab, je partizanski. I tražili su otelen dobrovoljce. Mnogo i ne znajući zašto su dobrovoljci, zašto se traže dobrovoljci. Pokojni moj brat, tada nije bio pokojni, ta Miško Peti, prvi je skočio i javio se. Kažu koliko je bio vedar i jak, stavio je kundak na nogu. Taj je kundak i puška odskakali mimo njega, koliko je bio damar. I vidio da se ne javio, ajte. Talijan, čulo se da Talijani idu. On je mislio da se ide na Talijane. Dao mu je neki pokojni obren. Znak, nešto. I on je vidio da nešto nije u redu. Kaže, ne, ne, ja ne pucam, šta treba? Kaže, poginu je Đoka Putica, da vam ovo ne ponavljam. Znači, traže dobrovoljce Srbe. Koji će dobrovoljce, ono 18 Srba koji su vezani, da streljaju, da bi posvađali Srbe sa Srbima. Brat Miško je rekao, ne, moja ruka ne puca na vrata Srbina. Dobro, Miško, ništa, ti jesi heroj, ti si tolike ustaše zarobio, ti ćeš biti našega komandata kurir. On si mislio da je to istina. Jedne su makli tamo, jedne su makli vamo, to da ne dugovlačim. Uzelo se iste mase, 4 čoveka, da idu u ta Ljubomir da streljaju. Ali, bio je jedan Damjan Pop, Damjan Zotović Pop među njima, počeo je da se buni. Videli su ovi što ih vode da streljaju, one tamo, da od toga ne može ništa biti. Njih su sva 4 pobili. Damjena Zotovića, popa, Dušana Kapora, grafičara, Obrina Kapora, vojadžiju. Molim vas, dozvolite mi. Dušana Obrina. Dušana Kapora. Gavrila Kapora, jer mu je brat Gligor bio komandant četnički, znači pobili suđe. Ovo je završeno, to je bilo. Pobili su ove uz put idući ka Ljubomiru, one su pobili u Ljubomiru, naterali su seljake da busenje stave preko toga i preravne grobove. To je bila sreda,
Nismo znali šta je sa našim bratom. Bila sam i mala, nisam ni znala ni šta se dešava. Još je u tome štabu pozvan bio i moj brat Rade, moj brat Simo. Hiljade, stotina ljudi tamo je bilo. Miška su noću dali mu neko pismo, Milorada Miška, dali mu neko pismo, morat ćemo iti i mi da s tobom pođemo. Zašto? Ja znam, teren znam. Ne, može neko da te napadne pa da... Ali to je druga sprema bila. Može neko da te napadne pa da te odbranimo. I išli su do Arsenagića mosta. Kad su došli na Arsenagića most, sa one strane iz Crne Gore od Nudala, pojavio se Sava Kovačević, veliki komunista Kobajagi. Do tada se zvao Mizara, onda Kovačević. Stali su jedan prema drugoga. Kako su se pozdravili, to ne znam. Mrtva usta ne progovaraju. Kaže, pa izli ti Miško peti? Jesam, gospodine. Kaže, pa izli ti Miško peti razoružao toliko ustaše? Jesam. I kaže, odskoči od sreće. Kaže, dobit ćeš nagradu za to, Miško peti. Da. A za koga se boriš? Za kralja i otadžbinu. Za koga? Za kralja i otadžbinu. Sava Kovačević uzeo je pištolj, direktno u čelo. Taki nam kraljevski vojnici ne trebaju. Niško imao tak pričaju. Taki damar imao, pošto je bio kraj mozga, pao je u vodu, u Trebišnicu i počeo je da pliva. Oni se okrenuo sa konjem i rekao, držte džukelu i ježite. Znači, verujemo da je Milorad bio mrtav, samo je damar plivo. Ko vam je pričao za taj razgovor sa susret sa Savom Kovačevićem? Ko vam je ispričao? Hiljade. Mnogi ljudi? Hiljade. Najljade, da je to zaista, jer lično ovi živi koji su tu bili. I ostavili su ga sa one strane, Trebišnje, tu je nama granica. Seljaci su nekad došli sutri, preko sutri dan, sahranili ga i to u žici. Znači, oni su njega mrtvoga vezali. Jer on nije mogao biti živ kad je on udaren u čelo. Pričat ću vam kroz priču sad iduće vremena. Ja mogu da oprostim Savi Kovačeviću, jer je ubio moga brata Muški. Ali kad budem pričala kako su moga brata Šćepana ubili, to ne mogu nikad oprostiti. Zar ima takije duša i takije ljudi? Ali da idem sa Miškom. Miško je tu poginuo, mi nismo ni znali. Znači, to je bila sreda kad su tražili dobrovoljce, u četvrtak, petak, u subotu su rekli ovako, naredili, sve moguće. Od 15 godina do 60 godina da mora da dođe u ljubavi na nekakav zbor, na nekakvu konferenciju. To gdje su oni pobijeni tamo. Prvi put sam pošla kao devojče malo i prvi put ovula. Tamo su se zvali kod nas kundure, cipele. Sva srećna, ne znam da mi je mrtav brat. I vjerovali ne, prvi put i zaigrala na tim mrtvijim ljudima kozaračko kolo. Igrale su i njihove sestre, Radojka Kovač, Danica Kovač, Rosa Kovač, Desanka Zotović. Dalje ne mogu sad u momentu da se sjetim. Tu se to završilo, ali se ništa nije govorilo da je to neko tu mrtav. Jedni su znali, jedni nisu znali. Moj brat Rade je toga dana mobilisan i otišao sa tom nekom partizanskom vojskom ka Nevesinju. Nije mi jasno zašto je, ko je bio tamo, kakav je rat bio, jer se partizani nisu borili protiv ustaša, nikada kod nas. Nije prošlo dugo, da, čuli smo za Miška, poginuo, što ja nisam mogla nikak vjerovat da može neko nekoga ubiti u te dane. A kako ste tad čuli? Seljak, seljak, seljaku prenio.
baš da ga je Sava ubio ili neku drugu vezu? Da. Jer bilo i kod njih ljudi. Seljak se ljako prenio, ali nije se smjelo ni crno nositi, ni kukati, kod nas ima ono što se nariče, ni uzeti da se sahrani, ni kaza da je poginuo, ništa se to nije smjelo. Tako je ostalo, saznali smo, ali čutali smo. Došao je glas, teško, to nisu bili telefoni, nisu ništa, da je ranjen Rade u Nevesinju Kifljinom selu. Da je ranjen Rade u Nevesinju Kifljinom selu. Moj brat Šćepan je pošao, jer to se opet nije moglo brzo ići sa konjem. Došao je gore, našao ga je malo živoga. Kako šta? Rekli su mu da je on sam sebe ranio kroz stomak. Kako šta s pištoljom? Nikakav pištolj. A šta je bilo? Igralo se kozaračko kolo. On je nesrećnik, znao za svoga brata, a morao je da igra to kolo. Bio je uz prijatelja, Papić Mirka. Od toga Mirka je sestra za našim bratom Simom. Ne, da rece sručio Rade, pao. Šta, kako udarla krv? Rekli su ovako. Imao je pištolj u džepu. Pa je on sam sebe udario kroz stomak. To je to. Kad je došao brat Šćepa na njega živoga, koliko toliko. Pitao je pa gdje je ta pištolj? A on ga je onako polumrtav pogledao. Ubiše. Samo je rekao, ubiše. Znači, ubiše me. Znači, njega su dovršili govoreći da se on sam ubio. Ubio sam sebe kroz stomak. Ko ubija sam sebe, ubija se u glavu. Završilo se sa to našom tragedijom. To je bilo sve. 42. pogrešći juni i juli. 42. čujemo da nam je brat Mladen ovdje poginuo sa 18 inženjera, da su i ubili Nemci na Banjici, gdje nikad se grob nije znao. I tu se to završila, ta tri tragedije u 42. Moj brat Šćepan od prkosa, od muka, to se događalo u 42. Od prkosa, od nevolje, od nesreće, od nepravde, ode u četnike 43. godine. I četnici su, da, došli su četnici. Onda, kad su došli četnici, imali smo pravo da tražimo naše mrtve. E, tada se to 100% to tačno saznalo, pošto se malo otvorila priča slobodna, koga je Milorada, ko je ubio Milorada, kako ga je ubio, kako je on pao u Trebišnicu, kako su ga vezali mrtvoga, tako dalje, tako dalje. Njega smo donijeli kod crkve. Donijeli Rada direktno iz Nevesinja. Zahranili tu. Donijeli Dušana Kapora, kojega su ubili na tom je branome dolu, koji nije hteo da strelja one. To je znači 3. Gavrila Kapora 4. Gavrila Kapora 4. Obrena Kapora 5. I nekoga Iliju Bokića, kojega su streljali u našoj šumi tu u Mirovićima. Znači, bilo je 6 grobova. To treba da se kroz istoriju i kroz istoriju i kroz istoriju zna. Tu je bilo 6 grobova, samo pojedinačno ograđeno sa običnim kamenom. Nikakvo izlijevanje, nikakve ništa, nego da se zna gdje je ovi, gdje je oni, gdje je ovako onako. To je bilo 43. Kad su došli partizani, konat 43. pa onomo, naterali su, verovali ne, ali isključivo familiju.
da se ide na te grobove, da se to sve sravni, da se ništa ne zna tu, da se donese busenje trave, verovatno vi znate šta je to, i da se to poravna. Moj brat Simo, tada su se nosili vunene, kod nas se govorilo gaće, rajtozne, pantalone. Imao je u džepu, pošto je zidao, imao je džepu na velikom ekseru, kao u vidu viska, namotan kanap, imao i držao u džepu. Kako je ono skidao ne kamen i zaravljavao, mislio kako će nekad neko morati, a nekad neko da dođe, da bok, ali neko da pronađe te kosti, pokupit će tuđe. On je probušio džep od vunenih pantalona, to treba jačina. I kroz nogavicu upustio ta ekser i kanap između dva brata. Znači, ha, onda se zna gdje je Dušan, gdje je Obran, gdje je Gavrilova, konako. To se završilo, nikad niko me nije ni kazao to. To se završilo, znači, mi tada nismo smeli da odemo na grob, da to malo poravnom, da upalimo sveću, znači i nema grobova tu. To je bila 44. E tu sam vam završila sada sa mojom braćom, samo nisam, kukajući tada i sve do 95. nema Šćepana. A Šćepan je 44. godine izbjegao iz Bileće, kad je oslobođenje Bileće bilo, na stotine je izbjeglo po šumi. Tamo je ranjen i onako. I bio u šumi. Brat od daljnjega strica, moga oca natera, čiča, neka se preda Šćepan. Ne, Lado, sine, ubiše mi sve. Neću, ja ću u brigadu moju. Tako je jadni otac poverovo i rekao sinu da se preda. Predao se Šćepan. I otišao je u istinu tu Vladovu brigadu. Čini mi se da je 10, ne znam. Bio nekoliko dana, prebacili su ga u drugu brigadu, to mi ništa i ne znao, ali se to kasnije saznalo. I bio je u toj brigadi sa nekim Božom Bajićem koji su nerazdvojni bili, koji su oba dva četnici bili. A Obrat od toga Boža, brat Božo, bio je u drugoj brigadi. Znači, Šćepan u jednoj, Obrat u drugoj, Božo u trećoj. Ali je to sve bilo u jednom sklopu, to mjesto. Boža se odveli uveče i streljali ga. Selo Ljubovo, kod Trebinja. To malo mjestece se zove Čatrinja. To sam kasnije saznala. Čuvao je Božo, nekomu je rekao, i otrčao je krijući tamo i našao je brata Boža, malo živoga, ufatio ga je za ruku i rekao Š. Još nije mogao da izgovori. Njegov brat Obrat povezao je da je to opasno za Šćepana. Trčeći ostavio je brata mrtvoga da bi Šćepan ukazao da beži. Nije ga našao. Nema. Svratio je kod nekoga daljnjega strica Pavla Bajšća, krijući noću. Čiko, ubili su mi Boža. Gdje je? Eno ga ko Čatrnje. Molim te da ga paša, ne strgnu nekako ga skran. Kaže, molim te, sahrani ga, hoću. Naravno da nije Pavle smio sam da krene, zapravo snagu, on nije fizičkom krenuo i našao je vernoga svojega komšiju, ni sad ne znao kako se zvao. I pošli su ka toj zvanom mjestu Čatrnja da traže Bože. Našli su mrtvoga čovjeka, još je damar igrao, savu krvi, savu kolutu. Okrenuli stanu vamo, nije ovo Božo. Ostavili su takvog čovjeka mrtvoga, još su damar igrali.
naši su Boža, ali već je bila zora, nisu smjeli da ga nose. Onda su po tim bližnim kućama rekli čobanicama da ne teraju stoku na tu stranu, da ne bi kerovi naranili leševi. I onda su iduće noći još jedan čovjek pošao sa tim palom, znači tri njih. I ušli su na Boža. Kako će se hraniti ovako? Bilo je tu jedno groblje, staro, stara crkva, staro groblje blizu njih. Hajdemo pa ćemo nekako ispod borova da sakrijemo. Šta ćemo sa ovim? Ko je ovo? Daj da se vratimo. I vratili su, pronašli su obrada Božovoga brata. Obrade tako i tako. Kaže Šćepan Ilin. Hajdemo. Dok se je namestilo da oni nijek mogu da prinesu groblje krijući, Božo se bio ukočio, ajde tako da kažem, kao jedan mrtvac, ali prav kao sveća. To je ono što sam rekla. Na neki način stavi opraštam, muški muško je ubio. A moga su brata Šćepana ubili motkama i kundacima. Sav je u komadima bio. Kad su ga spuštali u raku, nisu mogli normalno po srpske, nisu ga morali baciti ovako. Ali pametni seljaci, kako će se to poznati, stavili su ploče, kamen, ako ne znate šta je, od kamena ploče između njih. I to je išlo, ima i tu Boga, reću vi zbog čega kasnije. Išlo do iznad koljena, ploče su išle, znači Šćepan je u krvi, a noge su bile prave. Znači, do noga mu nisu dirali. I oni su ostavili zajedno dolje. Šćepanove i Božove cevanice od koljena pa dolje. Zatrpali, zakopali. Nikakvi incijali, ništa. To je bilo, bilo. Ali, ta Pavle Bajštić nije krvoda. Dogovori se sa tim obredom, njegovim bratom. Daj moj. Da, Pavlo su posle zatvorili o tom potom, a nisu zbog toga, nego drugoga. Onda su ta Bajšća familija i ova Bajšća familija iz Mirlovića, krijući pokojnoga Boža, digli. Ali, i na moju veliku sreću, nisu znali da se mrtac otkopava od noga, nego su počeli od glave i noć. Još je komunizam bio. I išli su. Kazao im je Pavle, ovo je vamo Šćepan, ovo je vamo Božo. Oni su išli na njihovo. Mome bratu Simu nisu, da su to meni rekli. Ne bi te sile bilo, samo Bog. Ali ja sam bila već van. Oni su digli to Božovo telo do iznad koljena pa gore. Zahranili kad su zahranili, to niko nije ni znao. Ostala je moja rana. Ku Šćepanu. To je znači mu Šćepan je poginuo 44. Verovatno u oktobar mjesta mi smo čuli na svetova vedenije 4. decembra. Silni četnici su bili tih dana i 44. i 5. i 6. i 7. Silni četnici koji su izbjegli od tim planinama. Naravno da sam ih hranila i život im davala. Ne ja, nego svi. Govorili su mi daj. Mi ćemo noći da pronađemo Šćepana, noći ćemo da ti ga donesemo na groblje, noći ćemo da ga sakranimo. Jednom sam se pripremila da kažem bratu Simu, ja sam mislila da će me ubiti, da će poluditi. Ne, ako se to čuje, pobit će mi djecu, što je i u pravu. Jer nijedno njegovo dete nije završilo fakultet. Nisu dali. To je to. Kasnije. Znači, nisam ništa uradila za Šćepanom. Partizani su pobedili, četnici su se kriju u šumama. Da, da. Da. Došla sam to. Da, ja im pomažem. To je bilo 44. I sad sam srećna što sam to radila. Do 47. Septembar, oktobar, ne znam. Tada su me zatvorili, ne mene, nego masa.
Bilo nas jednoj običnoj prečarnici kući sa zidina od zida, po 60, po 80. Oni odvade, one dovode, one nužnika nemamo. Izlazi smo napolje ovako, mučili na jedno 10 metara u drugoj kući. Sve to. I onda su mene pustili 20. januara 1948. godine. Znači, to je u selu bilo, u seljačkoj kući, bez nikakvih uslova, bez vatre, bez ništa. Hrana... Kako izgleda hapše? Ko dolazi? Tada je dolazila neka vojska u njihovoj uniformi partizanskoj. Tada. A kasnije, 48. kad su me zatvorili, to je bila prava OZNA, se zvala. To je, po mojem mišljenju, kao jedna vrsta policije. Sada. Tako mislim. To ko zna. Znači... I šta vam kažu kad dođu? Šta ste im krivi? Zašto vas... Ništa se tu ne govori, nego spremite se, morate da idete. Nisu ni persirali, do duše, to je pasivno mesto. Spremite. A to se znalo. Jer nismo znali, moram se vratiti na jedno smešno čudo. Kad su četnici bili, bilo je Italijana, bilo je... Pa čak od nekog se jedan ustaša pojavio. Čak i od Ljubinja. Ne mogu sećati kako ime. Čak se i on pojavio u tome metežu, tijem jadnima, u tome... U tom skrivanju od nove vlasti. Da, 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 e, da, da, e, tako, da, da, da. Onda smo kao morali da, ako ništa, nemamo ništa, mi ufatimo kozu pa pomuzemo, pa onda nismo imali ušto. Pa oni jedni čuture ostavljaju ovde, reći, a mi znamo da oni nas prate. Ja sam imala, verovali ne, verovali ne, opet kaže, verovali ne, jedno kuće, dao se šapa. I znala sam svaki put gde su ovi, a gde su oni. Znala sam, smijem li ostaviti hranu ovde ili je ne smijem ostaviti ovde da će ovdje. Jer je to kuće, ta šapo zvani, tačno meni cikom i ušima i repom kazivo kut i kako i šta, ko je kod mene, gde su, gde idi tamo, razobadaju mi se krave, znate šta je ono razobadaju. On počeo da ciči i među gnjate, među koljena. Uvuče se, znači ne idi tamo. To je čudo bilo, da me je hiljade puta spasilo tu kuću. Ali, znači, mi smo hranili te četnike, te ovo i te one, ovako, onako, do 47. Oni su to nas pratili, skupljali, ko Vučić sad, ove, kako se zove, kriminalci. Tako su oni to gledali, kud ko kreće, ovako, onako, i bili smo slobodnjaci. Znači, da sve ufatimo više maha. Ali, sve što je više išlo danas, sve je više jataka bilo. To je na otvorene karte. Ništa, uzmemo mi kozu na otvorene karte, damo, idi, nosi za kolje, u ovome nosi za kolje, ne. To je 47. Kad su počeli 47. naše muke. To je masovno. Masovno noću dolaženja vodljeno, bileću, na krivaču, zvana krivača, tu u selu. To je masovno, kažem, bilo je po 40-60, pa više ne možeš nikud, ne oni da legniš, nemaš na što ne leće, ono. E, tu sam samo upamtila te krvave muke, te kakav ustaša, ja ustašam, oprastam, oni su druga nacija. Tukli su neku Danicu Jovanov Kapur. Nisu je tukli kao što se tuče, nego su uzeli noge pa privezali za dve grede ovde, ne znam kako se zove. Naravno raskoračili koliko je mogla da se razmakne noga od noge. Stavili levat. Moram i to reći. Nije to nikva sramota kad nije njih bila u vaginu. I zvanim burilom sipali vodu u to. Čuli smo kad je ja ukula, nismo mislili da je to posljednji. Ha, posljednji taj njezin vapaj. Vrisnula je, nije ja ukula, nego krik. Krik. I čuli smo posle mlazove vode. Ali nismo znali šta je. Šta su oni radili? Oni su nju, znači, zakačili gore noge. Za kanapom,
Razvrnuli je vaginu devojki, sipali vodu i dok su ona u nesvijesti, kad se u nesvijest, oni baci dolje. E to je ta pljusak vode što smo mi čuli. Kad je osvijeste, opet na isto mjesto, opet tako. Ta devojka umrla je 95. godine. U životu od te noći nije bila ginekološki žena. Niti je nikad u životu smjela muškarca imati, niti li je nikad u životu smjela ono naše kolo zaigrati crnogorsko. Znači, 100% invalid. Ispunila mi se želja za tu Danicu. Njoj sam želju ispunila. Momir Krasmanović je ubacio njezine događaje u njegov teče krvava drina. I onda je govorila, joj, moja Radoljka, da li ću to doživiti, hoćeš. Kad sam ja pronašla brata Šćepana, meni kažu, Danica je bolesna. Šćepana sam sahranila i odem da je vidim. Već vidim da nema od nje ništa. Kažem, Danice, znaš da je izdaš ona knjiga? Jeli, jeste. Rekao je, ko moj, ko je, ne možem da govorim. Kažem, pa onaj Krasmanović što sam ti govorila, Danice, ona me ovako ufatila za ruku. Hvala moja Radojka. Pa to je i posljednje bilo hvala, za 7 dana je umrla. Za 7 dana je umrla, ali je rekla uveče kad njen kum Čedo došao, znaš kom je bio Čedo, kume, ko? Raka Ilina, Radojka. Moj Čedo, aman ti Bog, rekla mi je da izaša ta knjiga. Ne znam hoću li ja doživiti, uzmi moj Čedo, hoću kumu. Na tome se je završilo, moja Danica umrla. I rekli sad ono da se oprašta napolju. Ajde, oći i Radojka nešto da kaže. Ja sam rekla, zbogom moje Radojanice, odnijela si tajne u grup. Ali dok je Radojka živa, borit će se da tvoj levak ispliva u pravdi. Ono, luda Radojka. Gledali su šta, kako, kakav levak, i onda se ispričala ovako. I eto, doživjela sam, slava Gospodu Bogu, i to vama da ispričam. Samo te muke, a koliko je drugi je bilo, sve Srbi od Srba. Ne, nemam protiv Ustaša, nemam protiv Nemaca. Ali Srbi, Srbina, tako. Naši Srbi ispitivali, tukli, a Slovenac piše zapisnik. Poniženje, zlo. Znači, za tu jadnu Danicu ja rekoh što rekoh, ali se vraćam opet u naše selo, u tu Krivaču zvanu. To je bilo u kući Miloša Vučinića i Mare, koji su njih prebacili negde, pa smo mi ostali tu. Bilo nas je vazda od 40 pa na više gore. Nije bilo ni kreveta, ni ogreva, ništa, muka. Onda su nam, nisu dali da donose familija da nam donosi hranu, marasnu kako kod nas kažu, nego posni hleb, čak su sekli hleb da vide da nema nešto u njemu. Pa su se žene seljačke dosjetile, pošto znaju da smo gladne, pa su mesile jaja u ta hleb, odmah su vraćali ta hleb, a davali nam kukuruzu, kukuruznicu zvanu kod nas. Tako da su nas zaista tu mučili od gladi. A bila je kuća toga Gligora Kapora koji je bio četnički komandant, možda 10 metara od toga, malo niz brdo. Tu su odvodili noću pa saslušavali, tukli bili. Zato sam Danicu ispričala muke. Pa onda tu Vukosa u pokojnu Vuku koja je, ja mislim da nije imala 18 godina, pravo da vam kažem, ne znam. Znam i nju da su tukli. Pa onda su Daru Kapor, Ristovu. Bila je, kako kod nas kažu, vila devojka, bila je gotovo 2 metra u njoj, lepotica ovoga sveta. Njoj su vezali ruke pozadi i zakačili je gore za gredu, kako se ovdje kaže, ne znam. Tako da su joj izglavili oba dva ramena koliko su je tukli. A tako su isto njezinoga oca Rista tukli, on je umro
Nije bio, čini mi se da, nije, da su ga pustili od tole, ne znam je li osuđivan, pošto sam ja otišla za Ćelovinu. Znam da je umro od tih udaraca on. Samo su me jednom odveli dolje. Ja tada nisam znala, kad su me odveli u tu kuću Gligora Kapora, da li me ko odo, da li nešto znaju, da li bili su na neki način prema mene nekako, kako su one patili ljubazni, išli su na taj način, pošto sam jedna jedina bila kao bajagi školovana žena, okretali se, pa izgubit ćeš mladost, pa vidiš braća su ti tolika poginula, pa trebala bi ti ipak da sastavljaš oferenciju, da praviš afeže, pa analfabetski tečak, mogla bi da učiš ove žene, ove devojke, ono. To da vam skratim, to oni su izgleda išli tu, u tojim mojim prvim danima zatvora, da bi me nježno, lukavo pridobili, pa čak i ja se nisam odmah to sjetila. Šta se to, što oni na mene ne grde me, jesi li, nisi li, ovo ono. Čak me nisu toga dana ni pitali jesi li sarađivala sa jatacima, sa četnicima. Znači, ja sam bila od septembra, od septembra do 20. januara u tome zatvoru nije bilo, na meni nije bilo velikog maltretiranja. Ali opet podvlačim, to me brat posle osvestio da su išli, da bi me nekako pridobili, da bi nekako kroz mene preokretali omladini narod na komunistički put, misleći da to krv nije voda, jer braća su izginula. 20. januar, naša slava, Boga mi nije se smjelo slaviti na javno. Ovdje kažu Srbi da, ali kod nas Boga mi nije. I tako da sam ja bila, ajde rećemo slobodno, do 4. aprila 1948. godine. Između vremena dolazili su, koje kako ono, kako dolaze momci, devojkama, ovo ono, iz Ozne su dolazili, te Duša Carena, te Mirko Adžić, najveći krvolog ustaša srpski što postoji na ovome svetu, on je bio. On je bio oficir u Ozni. On je naređivao tuču, on je naređivao mučenje, on je naređivao izbezumljene stvari na ljude. Stavljao je peglu toj Dari na leđa, stavljao je nekoj Danici Dostini, stavljao je fišek, od municije ono se zove fišek, između prsti pa su stezali, pa čuda su se radili. To je Mirko naređivao, nije on, ali je naređivao vojnicima. Sve su to bili Srbi. A Slovena, zaboravila sam ime, sve mi se čini Franc, da mu ime, on je pravio zapisnik. On je sedeo kao gospoda i gledao kako brat brata vamo muči. To je poniženje za srpsku naciju. Došlo kako je došlo. E da, dolazili su tada ti momci, kao bajagi, prolaze tuda, pa šta radiš, devojko, pa kako si, pa ovo, pa ono, ovako, onako, pojavio se jednog dana. Predstavio mi se Radoslav, uniformi, ja kad sam vidjela petokraku, a i nije druge znaka bilo, krv mi je sva uzavrla. A prethodno, kad sam ja jatakovala sa četnicima, Krstones i Kisić, kasnije ću ga ubaciti, napravio mi presnicu za uspomenu. Na toj presnici je bila ogledalo. A ispod ogledala bila je kruna. Za mene je to bio Bog. Krijući, taj je Remetić dolazio, ta Radoslav Remetić dolazio je meni. Pa na neki način kao ljubav. Pa i da sam vidjela da se on zaljubio, ja nisam mogla pomisliti na ta šinjel partizanski. Sve je to bilo u toku toga 3-4 mjeseca od januara pod aprila. Jednoga dana ja sam vraćala ovce kući, bila je jedna moja drugarica sa mnom koja je iz partizanske kuće, koja nam je dosta pomagala. I on je mene ufatio za ruku kao mlad momak, ovako onako kaže, Radojka, slušaj, ti si odana. Šta, kako, šta ima da me odaju? Slušaj, odala te tajta.
Ja znam da je ta i ta u zatvoru bila. Ja znam da je ta i ta umrla posle od muka. A to je Cvijeta Milićević iz Zvijerine. Sasvim kontra drugo mjesto. Ja joj opraštam. Muke natrale. Tu sam se ja izgovarala pred Radoslavom. Jeste, nije, majde, šta ti meni ovako onako? On je meni uzeo preslicu iz ruke. Uzeo je britvu. Nisam ni sanjala šta će. Pošto većina momci otimaju preslice, otimaju ovako onako, ljubavi radi. Uzeo je čaklju britvu, otvorio ono ogledalom, kad je počeo otvora, znala sam koliko je sati. I pojavila se Kruna, šta je ovo? Pa šta? Kruna. A šta je ovo KK? Kruna, Kruna, kraljeva Kruna. Međutim, ne, to je bili inicijali Krsto Kisić. To je sve ona nesrećnica u mukama priznala. Kad sam vidjela, Boga mi, bilo je prpa, kako kažu. Ta Radoslav ne mogu mu nikad zaboraviti. Već me ona zvala od ozgo nazvi, sajde, mrak je, da idemo kući, jer devojka da ostane u mraku, to bi bilo zlo. On je mene držao za ruku, slušaj Radojka. Pogledaj mi u oči, Radojka. Tolika ti braća izboše. Kuća ti propade. Ti si jedna jedina ovdje što nešto možeš znati. Davam ti reč, prebacujem te u Srbiju. Da nikad niko neće znati. Doću za tobom. A šta ćeš ti dolazi za mnom? To ne. Pa zar ne vidiš oči? Oči ti skočile. Tako mi je rekao. Kasnije je proradilo. Biti, ne biti, ne. Radojka, budiš svesna. Mogu te ubiti. Ili, ako nećeš ovo što ja ti govorim, priznaj sve ono što si ti. Znači, dao mi je, hvala mu, do znanja. Ne idi dalje o sebe, pa neka te ubiju, sačuvaj tvoju braću. Tako sam promislila. I onda sam krenula na sve ili ništa. I rekao mi je, zatvorit ćete ponovo, ne igraj se, ne oduzimaj sebi života, gledat ću koliko mogu spasiti. Hvala. E, došao je 4. april i dolazi Stevan, pokojni Denda, moj školski drug, kako je pomolio na vrata. Moj otac kaže, a jesi li mi došao i po zadnju, i po posljednju sreću? Jesam, moj Ilija. I počeo je da plače. To je drug moj bio iz sela Sveto, ali je bio u njihovoj vojsci. E, dobro, pošli smo. Ne znam, nije mi majka tu bila, ni sad ne znam u momentu gdje mi je majka bila. Otac me ispratio i pogledao za mnom. Maknula sam ruku, on je rekao. E, moja Radojka, moje te oči više nikad neće vidjeti. Ja onako mlada, besna, kažem, majde bogati. On 10 ovdje, 10 ovdje. Izgurat ću ja to, ne sekiraj se ti. Ćao, zdravo. Odok je onako besna i mislim da će me vodi pravijim putem. Međutim, ne, njemu, on je naređenje dobio. Da me vodi kozmijim stazama, da ne vidiš selo valjda, šta li? Kućeš, ma nemoj me moja Radojka ništa pitati. Otišli smo iznad sela, pa preko gornjega sela. Pa preko Šobandina, što to nije nikako red tuda da idem. Ali kasnije sam saznala, na ovoj strani desnoj bile četničke baza. I onda su mislili, e, sad vide Radojko, sad će ubiti ovoga čovjeka, otećemo, a gde da me otmu, nego da me ušklibe ovdje. I došli smo preko Podosoja, znam da su bili kod blizu Udve, Jagodina kafana, pa iza toga bili su zatvorenici, to smo čuli kad sam bila na onoj maloj slobodi. Međutim, mene nisu tamo odveli, nego su me odveli u stari sud, ispod grada, ovako. U kom mjestu? Bileća. Bileća. I tu su me zatvorili u jednu sobu samu. Nikoga nije bilo. I pojavio se neki Rade, opet se namestilo Denda, koji je bio stražar tu. I samo kad me je pogledao, zavrtio je glavom i slegao ramenima. To je došlo odnekle, ne mogu ti ništa. Na neki način, kao
poznanik poznanicu. E, to je bilo kako je bilo. To je bilo neđe iza podne, niko me nije dirao. Uveče, niko me nije dirao. Sutri dan, otvora jedna vrata, ajde ću klozit. Još ja sam odnotnika u klozit i vratila se, sama sam bila. Ali ne mogu ništa da čujem, samo noću čujem, ali ključić, tako mi se nešto činilo. Pa nije mi na neki način ni strah bilo, pošto sam već pripremna bila sve onako da kažem kako mi je Radoslav rekao. I valjda neće meni tući, iako tu ću upast, šta, ostale danice žive, ja ću. E, dva dana, ne mogu vam reći koliko, dva dana, tri, došao je Mirko Adžić. Ne znajući ko je ta čovjek do tada, tada sam povezala da je on to na krivači te naređivo tu tuču i ovo i ono. Šta je, djevojka, još si tu, još si živjela, kao što vidiš. Sino ti veše Ilina? Jesam. Da, da. Gleda, preda se, ne gleda mi u oči. Ti si Miška, pa je toga sestra. Kuda? Nesrećnice. Ja sam očutala. Misleći, pa stvarno ću biti nesrećna, sigurno će me ubiti. Dobro. I to je samo bilo ta posljednja njegova reč nesrećnice. Zar si dozvolila da dođe tvoja mladost do ovoga? I otišao je. Ništa dalje. Ja sam ostala bez, ne znajući na čemu sam, na kako, pa sam nešto kao mislila, pa valjda će i pustiti me, šta li, kako li. To je bilo 3-4 dana tu. Otvorila se opet vrata. Noću čula sam da otključavaju i pojavio se jedan muškarac, iza njega dva stoje. Kaže, ide spremaj se, kaže, izlazi. Ja mislim na saslušanje gore u ta, gde udba. Spremaj se, kaže. Ja onako, bez ništa, pođem, ništa nisam imala, ništa, ništa, nego obična garderoba seljačka, jedan kapu dugački, bez postave. To mi je sve bilo. Kaže, ponesi te stvari. Ja onako gledam, dobro. I ja uzmem ono, predlaga malo, i na vrata. Kao nešto mi čini se, jedan kao odvojno me nešto gleda, plačo, momak, mrak, hodniku. Nešto se šćućuriše, smo šćuriše, i vidim oni jedan ode, njih dva. Pravo da vam kažem, bilo me kao moralno strah nešto, tu. Ali, što je tu? Izašli smo dolje, pred sud, ta zatvor, stari sud, i polazimo. Njih dva. I idemo zvanim šištetima ispod bileće. Tu znam da ima jedna jama gdje su ustaše bacali. U tu jamu. A ono što nisu mogli, bacali su u groblje. Onako. Kako se zove ta jama? Ne znam. Šištetska. Ne znam. Šištetići, tako. To je neka mala jamica koju ja nisam ni vidjela, ali znam da su u međuvremenu, dok sam ja vamo ležala u zatvoru tome prvome, Bože Bošnjaka ubili i bacili u tu jamu gdje su ustaše bacili Srbe. Pa je Božo Bošnjak iz Bileće. E, ja sam mislila kako idem toj jami, e, tu sam i ja završila. Prošla sam tu jam, kut šta, ta čovjek, ta drugi moj stražar, kad smo izašli iz centra, zapravo ispod centra, i te šištate proklete, to je dosta poginulo partizana, kad je borba bila i ovako i onako, otišao i vratio se, samo je jedan ostao sa mnom. Tek tada mi ništa nije bilo jasno. Kad smo prošli gore zvani Torić, kad smo izašli, kaže ovaj, poznaš ti mene Radoljka? Rekao, ne poznam. Valjda sam bila slobodna među muškarcima. Kaže, kako ne poznaš? Pogledao me, onako ljudski ne poznaš. Pa kaže, ja sam, kaže, Spaso Vojnović. Rekao, a šta ti je Novica? Kaže, brat od strica. A znam ta Novićina kuća da je bila četnička. E sad ne znam ko je on.
Išli smo, izašli na torč, zove se počivala, ja se umorila, Boga mi jesam, rekao. I bilo mi je hladno. To je bilo neđe čeka ovako 4. april, pa to je bilo oko 20. tu neđe, aprila. Sjeli smo da počivala, ta momak je stavio meni ruku na koljena, op, pomislila sam, vidi, vidi, kao mlada devojka. Radojko, prosti mi, moja Radojka. Rekao, pa gde me vodiš? Ništa me nemoj pitat, samo znaj da nećeš kući. Dobro. Prošli smo to, znači prošli smo počivalo, pa prošli smo Čepelicu. Pa prošli smo, izašli smo iz Čepelice zvano to selo i ulazimo u moje selo. Ja vidim, trebalo je desno da idemo u mojoj kući, okreću me levo ka crkvi. Ha! Sigurno će me streljati, ali kako će me on stvarno streljati na braćinom grobu. Tako sam pomislila. To je posljednji da ide. Ma neće. Pa bežati. Pa neko to je. Jednostavno, bila sam imuna. Ništa. E, kad sam prošla pored crkve, sastavila sam je pjesmu. Kaže, prođo kuću braće moje, čini mi se sva 400 gledaju i stoje. I strpali su me u jednu kuću Vladimira Bajčetića, to je sve noć bila, gore je bio štab, oni su dolje, kod nas se kaže izba, a ovdje se kaže podrum. Gore nema plafona, nego su bile štice od daska, brodski pot, ali istušeno. No. Tu su me strpali, gospoda partizani Srbi, gdje su bile krave pola, a krmaci, svinje pola. To je izbačeno, još je bilo tije svinja izmeta. I tu je bilo u jednom ćošku krova od zvane žita raži. Ja ne znam hoće li me neko razumjeti, to je jedan visoko žito koje digne se seme od toga i pokrive i se štale sa tim. Uzela sam to, smrat je bio, jedno malo prozorče je bilo, kuda izbacio ju đubre. A da bude veće čudo, tu istu kuću moj pokojni otac je zido. Ali nije mi tada padalo na pamet. Tri dana sam tu bila, tri noći, tri dana, samo su mi oni hranu davali. Četvrtu noć, dali su mi i famozni Mirko Adžić. Još si živa? Da. I kao što vidiš, vratila se kući. Rekao, nisam kući, ovo nije moja kuća. Nećeš se ni vratiti. E, meni je pukao film i rekla, pa neka ne vratim. Ajde, pričaj. Šta? Pričaj sve što imaš da pričaš. Pitaj me, pa ću ti pričati. Šta? Šta da ti pričam? Jesi ja tako, vala, jesam. I onda da ja to ne dužim. Ja sam onda otvorila ono, ne znajući ko je mene pripremio na to. Da, jesam. Tako i tako. A što si to radila zbog braće, druže Mirko? Pošto sam saznala ko je ta, gdje će vidjeti Ivo. Kaže, i sada gineš zbog braće? Da. Svaka doba. I sutra, a zna li ti nesrećnice, ovako me pogledao, vidiš kakva si rumena, vidiš kakva si zdrava. Pucaš kod ren. Kakve ćeš se vratiti ako se vratiš? Da, i onda ako se vratim, isto ću nastaviti ono što sam i do sad radila. Šta kažeš, to što ti kažem. Ustoje i udario mi šamar. Taj sad tijen se jedni je šamar završilo, nije više. Vratili su me. Vjerovali ne. Ja ne znam, tu sam bila u toj izbi. 17 dana. Bila sam više pobrkala te dane. Ne znam kolika puta je ta isti Mir kaže, samo ta ton. Ti znaš da se nećeš vratiti. Ti znaš da su ti izgnula braća. Ali nije me pitao. Samo ko je još sarađivao sa tobom, to me pitao. Ko ima da sarađuje sa mnom, to sam ja, moje telo. Ne može niko iz mene da izbire nego ja. I na tome valjda je vidio da sam đavo. Na neki svoj način. Ha, jednoga dana, znala sam, pošto mi ne donese niko ništa,
gazdarica od te kuće, prebačena se u drugu kuću, tu je bio štab. Čistila je čerka njihova gore to. Ta gornji deo gde je bio štab, to gde su, nas, gde su me vodili na ispitivanje. Pošto su one štice, one daske bile šupe, ja sam gledala nekako sa tim slankama draži da provučem gore da dam znak, nisam mogla. Imala sam veliku kosu, izvadila sam ukosnice iz pletenica, nabila onu šuplje, one slanke i gore. Ona je to, pošto znaju da me traže svukuda, ona je samo lupila nogom. Znači znak. To je bilo neđe preko dana uveče, noću. Kad sam se vratila od ozgo, našla sam četiri priganice ubačene kroz taj prozor. To su, ovdje se kaže, uštici. To je prvi moj zalogaj bio. A na dan toga ja sam izbacila izmet svoj kroz prozor i naišle su krave, počele da riču, da se bune. Onda je dale su te krave znak u tome mjestu neko ima, to je ta Radoljka. Tada su mi ubacili te priganice. Tada su prenijeli moje ime da sam tu. Došao je otac, to je posljednji moj trzaj. Bila su dolje drvena vrata, isto raščivljena s one strane za Madaljena. I čujem oca, je li mi tu Radoj? Nije. Ja sam ona štirila oko i to mi je ostalo bolesno. Ovako vidim ga, samo sam uvidjela pola glave, ovako i njegovu kapu. A kuka ovako, onako, nije, šta mi je? Nije ovdje. I ja sam onda drkula isto. Jesam ili ja ovdje sam? On je počeo da kuka, oni su ga oterali. Zato me se završilo. Došla je noć, hop, spremaj se. I jubileću. Sama opet. Prolazim, ja sam od prkosa. Prošla sam u njegovu crkvu, došla preko plani i ispod sela svoga. Zapevala koliko me glas zaneo. Kod nas se to i peva. S Bogom selo i u selo ljudi, pesma moja više vas ne bude. A oni čut! Ja sam morala da učutim. I došla sam u Bileću i zatvorili su me hodnik, pregrađen hodnik. Tamo sam pogledala, svetlo gori, a ovdje pregrađeno, ko Dostinja Kapor, toga Gligora Kapora. Ona je tu pre mene zatvorena i nikad ništa nije imala u tome hodniku, nego jednu stolicu i sjedala na toj stolici i sve to je upereno njoj si bilo u lice i ta je žena posle oslepila od toga. Nismo mogle ništa, nego su samo nju od nje kroz ta hodnik pregrađeno vratima provodile ovuda. Jednom me uhvatila za ruku i tresla se ovako. Kad sam se vratila u Bileću, a već sam ja ispričala o me, drugi i treću noć kadli, odveli su me u tu udbu. Ne ovdje u ta sud, nego u tu udbu. Pojavio se ta famozni Dušan Šarenac, koji je to bio i familija, nismo se znali. Kako, šta ona biografija, drž. I kao što znamo da si sarađivala sa Matom Milićevićem, da. Sa Krstom Kisićem, da. Sa ovim, pa jebote Bog, jel neko ostao da nisi sarađivala? Ko mi se god pojavio, ja sam sarađivala sa njima. Ako misliš na drugi način sarađivanja, nisam. Mislila sam na moralne stvari. Kaže, pa kaže, jel tebi Krsto Kisić pravio presnicu? Rekao, jeste. Ustao je se, udario mi šamar. Za malo je drugi šamar, bio je ta spasitelj Radoslav Remetić, u istoj uniformi, isti čin, ufatio ga za ruku. I rekao, ne duša, ne djevojka, je sve priznala. Na tome se moja muka završila, mene nisu više mučili. Prikupili su nas noću na željeničku stanicu, doveli u Mostar. Ta optužnica, ona izreka naša, ona izjava, niko, nama nije davana, rekli su da odvede. Je bili smo u Čelovini do maj, juni, negde u junu, početak juna. Da, a kad smo išli u Čelovinu, ne do bo to nikad nikome. Soba je bila možda 5 sa 5. Verovali ne, da nas je bilo više od 50. Tu da mi nismo nikako mogli da legli. Ako smo legli, morali smo svi na jednu stranu, ko sardine. Pa onda svi na drugu. Pa oni koji je bio zdrav, mogao je da se okrene.
ali onaj koji je bio prebijen nije mogao ni tamo ni jamo. Još veće zlo, nismo mogli da idemo u klozet kad mi hoćemo, nego bila je kibla zvana kod vrata i tu smo vršili na nuždu. A još veće zlo, kako ko dolazi, mora da sjedi na kibli, dokle neko ode na suđenje pa ga prebace na drugu stranu tamo, a on jadnik sjedi. Moga brata Sima su zatvorili između vremena toga, u istu tu ćelovinu. I po zvuku smo znali smo koliko puta udaramo u zidove između jedni drugi, to su naše šifre bile, toliko i toliko je došlo, ovako je išlo. A toliko i toliko je došlo, ovako je išlo, radi ovaj ispitivanja. A kad je smrt ili kad su ga odveli na smrt, Boška Zotovića kad su odveli, dolje je udareno 3 puta. To. E onda smo čuli iz te sobe, zaboravila sam broj, da izlaze zatvorenici muškarci u šetnju. Pošto je bila visok prozor u ćeliji, pitaj gospoda Boga, popela sam se ja na neku Zorku Radovanović iz Nevesinja, pošto je krupna bila žena, i ufatila se za one gore dimidruke da vidim brata. Vidjela sam brata u prtenicama, vonjeve, znači i vešu i košulji, sa Savom Savićem iz Nevesinja, mislim da se zvali Torine. 2 sokola, on je mlad pomak bio, ovi Simu ufati za njega. Ja kad sam vidjela moga brata Sima kakav je, izgubila sam snagu, ruka gore, pala sam na Zorku, pala Zorka, stražar je čuo da je nešto lupio i letio. Bogdan Vjedačić. Ta je bilo, kako je, ko je pao ovako, onako. Pošto je on znao ko sam ja, a ja nisam znala ko je on, i ovo je ono, šta je tebi? Ništa. Šta ništa? Meni je udarila krv odavde. E, ali nisam smjela da se odam. Dobro, to je sad završilo. Znači, tu sam brata vidjela i više ne. Bili smo tu koliko smo bili. Onda. Da, išli smo da radimo. Pitaj svetoga gospoda Boga. Najviše smo išli u vojne magacine da slažemo i da čistimo i da peremo i da ovo, da ono. A od svega toga rada najteže mi je bilo kad smo išli da žit samo parkete. I nisam umjela nogu da olabavim, treba nogu olabaviti. Nego sam ja zapinjala iz mozga svojega, meni je noga bila naduvena svaku noć. On je spavao i uveče od umora, a ja ne mogu da spavam od bolu. To mi je najteže bilo. E, dolazila nam je posjeta svako 15 dana. Onda nas prozovu. Ništa se nije smjelo, predaju ta paket tamo i pretresu ga i ovo i ono. Onda ti se vidiš kroz žicu sa svojim, ovako onako, jednom se moja majka, laka je zemlja bila, pozdravila sa mnom i ubacila mi pare u ruku. Bilo mi je teže to nego išta, put šta? Ništa, na neki način, ja znam da ih progutam, ne mogu. Sad će i nju zatvoriti, ona je već bila zatvorena tamo vamo. Nekako sam unijela, ali zašto ne? Oni su mislili da ja mogu nešto spavati, ništa ne mogu. Vratila sam se u ćelo, tada kad je bila ta posjeta. I podelimo mu nesreću tamo vamo i došlo je to suđenje. Ha! Famozno suđenje, sad će da pričaju i pitaju. Verovali ili ne? A valjda će ima još neđe živi svjedoka. Mi nismo ispitivani jesi li nisi li. Nego samo što si ono na licu mjesta priznao na onome prvome ispitivanju. Na onije šamarime, na onome. Znaš što, samo pročitali. Ovi, oni. Uglavnom znam kapor Dosinja Stevanova, kapor Radojka Ilina i kapor Dosinja Ristova, čija je sestra umrla, ta Vuka. Na jednoj smo optužnici bile. Ova osuđena ovliko, ova osuđena, ajde dalje. Nisu nas vratili tamo gdje smo mi bili, nego su nas vratili u druga odjeljenja. Malo smo bili u Mostaru, malo, jako malo. Uglavnom mi smo u koncu negdje juna, kako li, otišli na Željensku stanicu u, ili tako, jest, u Mostar.
I do kuće na šta će nas noć. Bili su oni vagoni, stočni vagoni. I došli smo do Bugojna, ne znajući, neko kaže, ovo je Bugojno, ove Bosanke su znali. Izbacilo se nas iz toga, ne do Bog ljudi. Kad čovjek izgubi od muka stid, mi nismo više gledali. Vidi li me neko? Ne vidi, svak je čučnuo da vrši nuštu. Mene nema veze, vidiš li ti mene, ja nemam vremena gledati tebe. To. I strpilo, opet su nas strpali u kamione sa ceradom. Ja kucat. I došli smo u Kupres, poljoprivredno dobro. E tu smo na neki način bile slobodne, na neki način. Ali bile smo užasno gladne, užasna higijena i najviše vodu, nedostatak vode, bile su one seljačke pumpe, pa i neko zna radi sa njima, pa ne, da, tamo vam, ja znam samo da je Kosa Vojnović, rođak od toga Spasa Vojnovića koji ne dojmo, u 600 vodi od ovlike konzerve prala gaće od Benzisa. Pa onda možete zamisliti našu higijenu, niti je bilo vate, niti li je bilo uloška, ništa nego raspadaj se i gotovo. Na Kupreski kraj je bezvodan. Da, da. Pa je onda bila ona, ali se meni čini da ta pumpa nije radila iz bunara. Nego oni da su doveli, kako će nestati iz bunara voda? Ne znam. Onda hrana je užasna bila. Onda su oni, mi nismo imali svoje porcije. To znači da ste vi osuđene na neku vrstu prinudnog rada tu? Dolazim. Pa već je bio prinudni rat u Mostaru. Da. Da vidite ovdje. Onda smo mi tu. To je divlje naselje bilo koje se moralo pretvoriti u poljoprivredno dobro. Tada nije bilo ni traktora, ni motora, ni đavola, ni stona, nego motike. Motike, ašove, ovo ono, pa ako nije umio ni ašovom, da crkne. Ako je umio neka. Mi sa sela umjeli smo, ali ona je nesretnica zgrada. Išli smo, pravile prugu. Išli smo, kosili su seno muškarci, mi smo skupi, jer sam bila neki kao desetar. Gladne smo, užasno bili. Najveća nam je bila sreća. Ti seljaci tu da, ne mogu i nikad zaboraviti. Ja ne znam, da li su to pravoslavci bili štale, ali ima tu i muslimana. Pa su onda preko vlasti zvali da žanjemo žito. To je za nas bila velika sreća, tada su napravili hranu, tada su čak nam i davali hranu da ponesimo. Pa jedna milicija ne da, druga ne da, ali smo mi nekako se, nekako, ne u mukama to. Tu smo se svašavali i kad čim vidimo da je došao seljak tamo u baraku, joj, pa se mi odmah istaknemo koja ćemo, da ja neke ne znaju ne da žanju jadne. Pa ne znam ni snog da zavežu, jako besna kobila da se ne zavežem ni snog. Tu smo se, onda su nas seljaci ostavljali, bilo je tamo pa nam ostave na pruz, ostave nam jabuk, ostave nam leba, ostave nam... Ti ljudi, ja ih ne mogu zaboraviti nikad, koliko su dobri bili. Onda su nam rekli da ne smijemo da vodu pijemo, tmušnica se zvala. Tamo je bila pista moše, Pijade. Šolaja, jel no bio neki šolaja? Ima Sima Šolaja, a ima i Moša Pijade. Ne, Sima Šolaja. Bila je, doli on sakalnjen tu, da li nije. Zvala se Malovan planina. Ispod te, nije ovi maljen vama, nego Malovan. Ispod te tu je bila ta pista. Bista. Ispod nije reka Tmušnica. Rekli su, ni po cenu života ne smemo da pijemo iz te reke. Nema toga zatvorenika što nije pio. Žeda. Pa onda oni pije tamo, a mi operemo se. Tako je to bilo. Jako, jako je težak fizički rat, ali su bili milicioneri dobri. Nisu nas maltretirali, nisu, rećemo milicionerke kad se penjemo, kad je milicija nije. Onda smo imali sreću. Razgrađena je bila tamo u Kupresu, bili su muškarci tamo, u jednim barakama ovako, a mi s ovim barakom. A onda smo mi fatale veze,
kako ćemo, šta ćemo istresiti, samo ponjaviti, ono, čebati, i ovo, i ono, i ovaj, onda mi na neki način ostavimo pisance ili nešto, pa vracimo tamo i onda posle, ovaj, on gleda u tebe, a ja, mi gledam u njega, pa onda kažem, pisma ili nešto, eto tako smo, znaš. Pa onda, ovaj, oni idu u stroju tamo, vi vam u stroju, dobro. Ajde. Završili smo sa kupresom, dosta je to ostalo, još da vas ne maltretiram, dolazimo mi u Zenicu. A da, a vamo je samo bila neka Atidža, zvali smo i mala, muslimanka, vamo u kupresu. Malo, jadno, nesrećno, ali se nešto meni je privezalo, pa niko to od mene. I jake, rake, ovako, onako, kao što, i ona se odala da je sestru udavilo na terane mačaka, i to neka bude. Ali ta mala Atidža, kad smo mi pošli u Zenicu, pošla je ona sa mnom. I baš u moj paviljon. Dobro, e tu su nas rasporedili, ko će štrikati, ko će šiti, ko će ovo, ko će ono, ko će ovako, ko će onako. E onda ja sam štjela u šnajdera, nisu mi dali i strpali u, ovaj, u štrikanje. Bila je neka norma i ovako onako. I tu je vamo, u tome paviljonu, bila neka šemsa, ja mislim, Derviš. Koja je pjevala, Nado? Koja je pjevala? I to mi nismo znali šta ona pjeva. Pođemo mi u stroj. A ona kaže, ejde mi je mana mana ljubit sa šu, jer kad lupa šu. A mi ne znamo šta je ono, sta šu, ustašu. A ona zamotala. Ona kaže, ej, da mi je ljudi, stašu, jerka, zlopašu. A ta zlopaša je bio, ima to predne, i on je bio u zatvoru drugome, petom i devetom. I još je koji kakvi pjesma pjevala, mi smo živjele u tome. I bila lepa, i bila društvena, i bila čudo. I jednoga dana nešto kažu, pospremaj ovako, onako, ovo, ono, čak i doručak nam je bio dobar toga jutra. Dolazi komisija. Kako ti komisija dolaziš, tako? Ulaze, op, ja poznam Vlada Tomanović, Bilećan. Verujem da on nema pojma, znaš. Znam da su Tomanovići komunisti, djevoj, i ono. I sad je pošlo, od, a do tada mi nikad nismo smjela, što si ti suđena, te, jer valjda ima među nama neko. Kad je počelo pita što si ti osuđivana, što si ti ovako onako, većinom jataci. Veći, ono malo se prišla me luzana. A što si ti mala? Kaže, ubila sam sestru. Tati kaže, ubila sestru. Kaže, pa nisam ja ubila, nego, nisam ja ubila, nego sam je zadavila. A što si je zadavila? Rekla mi Murata. Mačak, dobro, ono ću mi zavila. Ide. I sad, i nama prija kad čujemo, Nada je za ovo, Nada je za ono, znaš. I dođu do Šemse, koju smo Boga u njoj vidjeli, veselila nas, kakva je ona, da bude nešto, to je idol naš. Je, kad je bilo, znate ti, kaže, kako, a kaže kako se, samo kažeš, nikoga nisu pitali koliko suđe, samo kako se zoveš i odakle ću. Što su i mene to pitali, taj Vlada Tomanović čuo da sam ja kapori i da sam iz Bileća. Kaže, a što si ti, kaže, zbog oči, jesi i tebi, i ti ja takovanje, kaže, nije, kaže, a zbog čega si, zbog očiju. A mi mislim, ona lepe oči ima, pa, zbog oči, znaš, i ima lepe oči, kaže, kako, kaže, zbog oči, daj, si vadila oči, pošto oni već znaju. Kaže, pa jesam, kaže, kaže, pa oni su, kaže, ubijali, ja sam, kaže, si već vadila oči. Joj, Nado, kad smo mi to čule, nama je to stao dah u nama, šta ona, čije su to oči, kako, ovako, onako. Kaže, pa čime si vadila? Čakara, čakija, če je bilo? A šta je dalje, ja ne znam. Dobro, dobro. Udari je po ramenima. Tada i dalje je to prošlo kako je prošlo, ova za ono, ali smo mi srećne bile koje su ne jataci. A onda poznamo ono koje su ono ustaške jataci, bilo je sve zajedno. A koje su naše, dobro. I otišli smo svi svojim poslom. Sutri dan sve su nas razdvojili. Ona u onu stranu, ona u onu stranu. Nikad ga više Šemsa u našem tome krugu nije bila. I Atidžu su moji odvojili, što mi je bilo žao.
Mi smo postavile pitanje jedna drugoj, držamo, šta šemsa, kakve, ovako, onako, vamo, i jesmo čuli neka, pa punu torbu, jednu torbu. Nismo mi znali šta. Kad se to pronijelo, jer je suda bilo tajnih glasova, oni ovo, oni ono radi ovako, onako. Onda smo čuli da je ta šemsa, a mi smo čuli čakija, čikira, nešto, ništa nam nije bilo jasno. Onda nam je bilo jasno da je ta vadila oči Srbima koji su ustaše ubijali, a ona je onda vadila oči sa nečim, čakija, čikar, ne znam šta je, i da je jedno zbog jedne torbe. Eto to. E, onda, tu šemsu više nismo mogli zamisliti, ona je u drugim bila, on je brigadama, kako kažu, nisu se zvali brigade, ne znam kako, ali ta šemsa više nikad njezinog glasa nismo čuli, a nismo ne poželili. I tek tada mi je uišla na neki način, ja sam do tada mrzila komuniste, a onda i ustaše, zar to može vaditi oči, kasnije smo išli na to poljoprivredno dobro, onda smo išli da izlijevamo u Zenici, ono, tamo nismo znali da će železara da bude. E, tu nam je bilo veliko zlo. U Zenici su nam bile, eto, nisam da bacila, ženske čuvare, ne do bok. Ne do bok. E, onda kad uzmemo na kolica da gonimo beton i nešto, to nijemo, ufati se ovako, lančanu. Oni ti nabacio, a koliko će nabacit, ko to sve zna. Ne smiješ ti ostati, nego teraj. Najteže je bilo izručivati oni nesrećni beton, pa iz... Tačo iz stomak ženi ispade tamo dok ono izručiš. Onda smo nosili skele. One nije bilo ovako. Pa onda natovari nam onaj beton, one cigli. Tragače. Tragače, da. I nosiš ovako. E onda, jel, kako nije oba, ako nismo oba dve prevrnule zajedno, zlo udare ovoj po nogi, znaš. Pa onda oni jadni muškarci su gore bili, oni bi, ali ne smijete tu da pomogne. Da, oni su radili, zidali. A mi, oni bi htjeli da nam pomognu to, ali ne smiješ. Kad je milicija bila vamo, mi smo smjeli da progovor. Ali žene, što je bila neka Stevka, ne znam kako se prezivala, manja od nje lika, udara je kundak dolje. Trešteš se pred njom. Znači, jako smo krvavo radile u Zenici. A higijena nam je bolja bila nego u onome u Kupresu. Kad ste pušteni iz zatvora? 10. oktobra. Ali sam rekla tamo, 7. oktobra došao je telegram. U Zenicu, stare je na smrti, gledaj da te puštaju. Ja sam 8. otišla, pošto nisam u sredu mogla, kod upravnika ni da čuje. Znači, 8. četvrtak, 9. petak, 10. mene puštaju. Ja u nedelju dolazim kući, ne znajući da je otac umro. 49. da, oktobar. Otac je rekao, da li 7. da li 6. nije bitno. Javite Radojki da dođe. A već je zadruga uzela sve. Javite Radojki da dođe. Nije mi dobro. Ta telegram dolazi. Ništa. Sreća mene brat. U Bileći. Sa konjem. Vidim nešto mu nije baš. Otama kako je stari. Dobro je. Ja svako me neku bedu. Napravila kako ništa, išli smo u rudnik, pa bilo one žice, one šarene, bijele, crvene, pa smo pravili šnale, pa smo pravili kajiše, pa svako me poklončić ponijela, znaš. Ali u ocu nisam ništa. I svratim u jednu trafiku, on rekao, vide novice. Trafika jednom bilo ići. Da kupim čokalj. Kaže, ma ne, ja vidim ta novica koja sad je namila, preko mene gleda u sinjima, u brata. Jeli znali? I ja ništa, i da, ma ne treba ti, ima, pa dobro si imala kako, neka. Evo, nemoj, odakle ti pare, nimam, rekao ja pare. I ovaj, a ja sam za štekera, ja kupim ta čokalj. Dođem opet kod jedne strine, gdje sam stanovala kad sam išla u školu. I ona opet preko mene u sima, ništa. I dolazimo u selo, dolazimo. I sretaju me sve jedno po jedno, ona deca više lika, ovako, onako. Sretiše mi deca, snaga. I vidim ja, moja majka sama ide, niz brek ovako, da me sretim.
A mala jedna Danica koja je ostala, beba ovako, onako, onda se je pripremala, onako se krčevi tu zamali, strah je, ipak. Kaže, gdje ti je djecine, upojati. A on lagali djecu. Kaže, va šta radi, donijela mu je baba Lulu, a on spava upojati, onda sam znala. Ma možda ima jedno 50 metara do kuće. Majka me sreta, gore, a moj sin ovako, onako, poče da plače. Znala sam jer sam ja već počela dolje, neka gospa izađe, kaže, nemoj Radojka, tako mora biti. Ali, ja sam pitala moga brata, ko čuva Ivan danas? Jer je to ostao malo veliki. Kaže, Anika, dobro. I sad, imali smo dva zvona na stoki. Koja su govorila, kaže, šta to zuji, šta to pjeva, to su zvona Kaporeva. Ja predeće slušam, gdje je to? Nema oca, ali gdje je to što mi moramo da živimo? Nema. Vidi majka i snaka se nešto uzdrma, ali ja da izađem, kaže, si imao brat. Sjed, ja izašla. Četiri koze i četiri ovce. Ko lude ovako stoje, ono, nema ni zvona. Rako, šta je ovo? Brat me ufati. Kaže, he, moja sestro, bila kuća pa raskuća. Poslije su mi pričali da je to zadruga, onako, onako. Greh mi je. Ali ne znam šta mi je bilo. E onda su me pričali za oca, šta bi, kako bi, bari, je li bio bolesan, kaže, ali kaže, tačno je, kaže, crko, kaže, Simo, hej, puče nesretno srce roditelju. Znači, osnov je jedan jedini ta brat Simo i njegova deca, što je majka rekla, Krstinja, imamo mi sveću, moramo je čuvati. I moje dvoje muško dece, Simo, najstariji. Ovi se nisu ni ženili. Od cele porodice, sada ste 49. na kraju, 49. vaša majka, vaš brat, njegova žena i deca. Njegovih četvoro da. Dece. Da. I vi ste se vratili da. Iz zatvora. Da. I zadruga vam je oduzela stoku. Da. Verovatno i zemlju. Da. Pa kod nas mi... Pa je zbogam i zemlju. Da, da. Da, to, da, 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 da. I onda smo mi išli, pa radili u toj zadrugi, pa su mene dali da budem knjigovođa, pa sam jedno vreme bila, kao eto, rekla sam i malo je ko bio tamo školovan, pa sam ja jedno vreme radila, pa onda nisam mogla da podnesem kad ja vidim onu stoku i ovo i ono, onda jednoga dana su ovaj, bije kod nas vo Sivonja, to možda smešno, ali boli. Pa su ga uzeli iz te iste zadruge i potrali na brani do da ga kolju vojsci. Vjerovali ne, on je ispred svega sela prerikao. Tačno stoka osjeti stoko kuće i sve to. Meni je srce za tije volom puklo, e, digoše i to. Ja sam se nadala zadruge, nešto će vamo. A on ure traši toga vola tamo da ga zakolju. Pa još veće zlo. Oni koji nisu imali mnogo stoke da ubace tu. Kad treba da se zakolje nešto, kad radimo neke krupne poslove, pa zakolje se od... Nisu klali one njihovo ono malo 15 što su dali, nego oni što su dali 100. Pa su i tu se sravnjavali, strpavali te u grob, kako kažu. I to ti je ta zadruga bila. To je bilo, znači prošla sam ovo, to, došla sam 49. Šest dana, to je bila nedelja, ja sam morala u ponedeljak da idem u Bileću i to prepodne, 9,5 km peške preko kamenja, preko jada u Bileću, da se javim, evo samo da sam kao kip živa i zdrava i tu sam i da se vratiš 9,5 km. I to je šest dana stata, evo tako. Nikako ispitivanje, ništa. Kao bivši zatvorenik i da nećeš ti za to 8 dana nikud makog put, šta? Eto ti. Da li ste ikad u životu dobili ikakav papir na kome je pisalo zašto, kako, eto, koliko ste vi bili zatvor? Glavno, odlično, hvala ti. Zato sam malo vidi. Oni papir što smo ponijeli iz Bileće, nismo ga mi ponijeli, nego ga oni odnijeli. Oni je papir nama dat kad smo išli na to suđenje. Oni nas ništa nisu pitali, nego po tome papiru nam osudili i ovo i ono. I ta papir
su nama uzeli i otišao je kupac u Zenicu. U Zenici su nam dali, pa valjda pred tu komisiju. Uglavnom znam da je bilo proljeće, da su nam dali i onda vidim šta to piše tu. Kako su koga puštali, opet tođa Olja, sve se to moglo nekako reći, oduzimaju optužnice. Ja sam uzela rubac, maramicu, pošto je to običaj bio ženska da nosi, uzela sam tu maramicu i napisala, ali ne smiješ, ne znaš ko te gleda, napisala ovdje broj i napisala javni tužioc. E, tu ne mogu. Mirica, ima tamo zapisano, Mehmedović kakor. Ništa drugo. I napisala. I onda sam držala onu maramicu ovako. Kad sam došla tamo da ne oslobode, kako se zoveš, kad si suđena, kad si uišla u zatvor, pušteno, kod si, šta si, ovako, onako, kaže, šta vidim, neki telegram ovdje. Ali nije upravnik, neko neki, rekao, da, otac mi je rekao, pa li živo, otkud, rekao, znam. I meni poleti šest suze. I onda, valjda sami Bog, htjela sam ovako da učinim. Valjda sami Gospod Bog, ovako, nisam nosila naočare. Oni su sve preverali nadu. Najpoče ženska je gledala ginekološka. Šta? Šta bi mogla tu? S tim sam ti ja otišla. Sa tim ruce sam otišla. Napisano, ali. Beda je bilo ta rubac. To nije bilo prava. To je krpetina, obična bilo. Kako sam ja kasnije išla, pa i mada devojka znovila se, išla sam s onim ćirom i ovako i onako. Onda kad sam došla kući, kako sam se ja onome jadu ono šokirala, brišli tamo vamo, kad je došlo malo pamet, ja vidim ono se mene malo poizbrisalo, otele. Neka je, ja ostavim ta rubac. Kasnije, ja sam, meni se otvorila neka lavina poeziju da pravi noću. Pa sam ja onda pravila pesmu sama sebe u to i tu. Kako sam otišla u zatvor, kako sam robijela, kako ovako, kako onako, i ovo i ono. I onda se ja svijet, pa čekaj, gdje on je rubac? Drži ono ko četinu, ovako onako. Ja pronađem taj rubac, ali on je i ono izjedeni je ovako i onako. Ja sam uzela i prepisala na jedan papir. Samo ja znam da je 136, posle sam sad zvala. Vaš zatvorski broj ili broj predmeta? Samo broj predmeta, nema oni. Ne zatvorski, nego ovo što sam ponijela iz Bileće. Mm-hmm. To je bilo aminovano. 136. I to je, a Mostar je bio glavni. Nema tamo Bileća, nego Mostar je bio glavni. I to ti, evo, to mani. Znači, udba iz Mostara. E, bila sa udbom Bileće. I tu što si ispričao, to si ispričao. A one papire, što je trebalo osuđena toliko i toliko. Znači, ja sam vamo 5 mjeseci bila. Tamo sam 18 osuđena. Ali meni ne, to je samo usmeno reklo. Osuđena je Nada toliko i toliko, osuđen Momir toliko i toliko, nadajući da ćemo mi dobiti te papire. I čak su postavljali koji su imali advokate. A muškarci već imali advokate. Ne, doće to za njima. Nikad. Kasnije je bio neko Rajke Papić u Bileću, u Ilici. Rajko, kaže, nema to, kaže, nije došlo. Mislim, nije izle namere, nego tačno znam da nije došlo. Oni nama nisu. Ma nisu smjeli nada, neka će istorija izaći. Pa šta, zašto se ležu? Eto, to ti je to. Je mnogo žena iz vašeg kraja, iz vašeg sela. Hoćeš da ih pročitam? Može. Bilo u zatvoru zbog jatakovanja sa četnicima. Ono što ja mogu. Kapor Gavrila Mila. Kapor Rista Dostinja. Kapor Rista Vukosa, 18 godina. Koja je umrla u Mostaru od mučenja. Kapor Krsta Rosa nije osuđivana. Kapor Stevana Dostinja, mučena i oslepila. Kapor Jovana Danica, mučena i ginekološki doživotno invalid. Kapor Gavrila Petra, ogluvila od udaraca, naravno. Kapor Mirka Milovika, 18 godina, obolila na živce. Kapor Mirka, žena Cvijeta, Milojkina majka. Kapor Ilije Radojka. Kapor Ista Dara, mučena i umrla od toga. Ne u zatvoru, nego kasnije. Kapor Boža Danica,
Kapor Boža Božica ogluvila od udaraca. Kapor Save Anica. Kapor Save Save Marija. Kapor Ilije Anđa nije osuđivana, to je moja majka. Zbog ono što je rekla, i naše će tice propjevati. E, onda Bajčetić. Bajčetić Krsta Milica. Bajčetić Krsta Rajka. On je bio kmet sela. Čekaj, to su zatvorenice. Muškarci, zatvorenici. Kapor Simo, Sima Jovan, to je otac od Danice. Kapor Toma Ignjat, to je Obrenov brat. Kapor Jovana Mirko, to je Dušanov brat što su ga streljali. Kapor Ilije Sima, to što su mu tri brata streljali. Kapor Todora Tomo. Kapor Trifka Sava. Sava. E, to je to što su bili u zatvoru. Jedni su... To je iz vašeg sela? Je, da, da, samo iz sela ja pričam sad. I to su oni koji su odvedeni negde dalje od sela, od seoskog tog istražnog zatvora. Da, vaša majka je bila... Samo u Bileći. I nije suđena, evo već. Znači, samo je bilo u zatvoru? Da, u Bileći. I puštena. I puštena je posle neko... Koliko? Pa ja mislim 15 dana, da nije više bila, kad je opravdala šta i kako je, a ovo je... Sad slobodno ispričajte u kameru, pošto kako je vaša majka stigla u zatvor? E, pa ja mislim da sam tamo ispričala. Pa tamo sam ispričala, ne? Ispričali ste samo meni. E, pa moja majka je... Dobro, ovo ću nastaviti dalje da vidim, da vidite ko... Ima još ljudi na tom spisku. Kako da ne? O, izvinite, onda što sam ispričala. Pa ja, man... Gde moje, ovo je moje oči, da... E, nisam gledala u njega. Ne? Polak, sad si me zbrkala sve. Zatvor, to sam pročitala. Dobro. Evo ovako. Kaže, ovo su prvi streljani u našem selu. Bajčetić Toma Krsto, 42. On je bio knet, ili kako se kaže, knez Donjih Mirlovića. Bajčetić Lazara, ne, Bajčetić Toma Krsto, aha, molim vas oprosti, Denda Šćepana Akin. Ta Krsto i Akin, oba da su bili knetovi, jedan iz Donjeg, jedan iz Gornjeg, oni su prvi streljani. Odmah prvih dana, kasnije ovo postepeno išlo. Znači, oni su tada streljali. Koji je streljao? Partizani. 42. Nema ko drugi, jer su proterani ustaše. Onda, streljan je Bajčetić Jovana Mitar, 44. godine. Streljan je Bajčetić Draga Novak, 43. godine. Streljan je Bajčetić Jevta Jevto, 45. godine. E onda, Akin. A onda, Denda Petka Đorđo, streljan je 42. godine. Eto je to. Dobro. Ima li u vašem selu neko ko je poginuo od ustaša? Ne. Ne. Ustaše su prošle, naše selo levo, ustaše su prošle na išlicu preko od Trebinja, Moskova, tamo vamo, pa Bileća. Naši su odmah straže postavili ovde, ono što smo mi pobjegli u Vidušu. Već se je srpska vojska od jedan put stvorila, ali ustaše nisu udarali vam, nego su kroz Bileću, Bileća je zacrnjena i od ozgo su krenuli od Foče i susreli se u Koritskoj jami. I tu je ta bila tarapana, dok se je narod osvestio, naš niko od ustaša nije poginuo iz tela. A toliko i toliko. Jeste srpska vojska koja se formirala na planini, kako ste rekli, Viševi? Ma nemoj me, Nado, ma kako, mi smo izbegli u Vidušu. E, Viduša. I da ste od jesu muškaraca ga? Lokalnih stvorila neka odbrambena vojska. Jeste. I da vas ona u stvari zaštitila. Da, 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 straža bila skroz prekinuto, nema, sad nisu... Sad sam htela da vas zamolim da, vam, da nam ispričate neka imena tih rukovodilaca te odbrambene vojske. Aha. Što neke su... ljude koje pamtite. Iz... Ja sam ubacila malo, dobro. E, znači... e, bio je organizator te vojske. Božo Bajčetić, kojega su ubili 44. sa mojim bratom Šćepanom.
Bio je organizator Mato Bajčetić, koji je umro prirodno smrtju. Bio je organizator... Samo one koje su sveti. Da. To su bilo ludo, 14 godina, jer sam bila gore. Dobro, onda sam htjela još da... Ne. Obren pokojni Kapor. Tako. Dušan Kapor. I Miško Peti. To što se ja... Ne smijem dalje. Dobro. Što htjela sam još da vas pitam, da li se sećate tih četnika, Italijana i, kako ste rekli, bio je čak i jedan ustaša, koji su se posle skrivali od partizana i kojima ste vi nosili hranu. Da, nikad ne. I zbog kojih ste vi žene sve bile u zatvoru. Mi smo... Vi koje ste osuđene za jatakovanje. Da. Eto, znači, u čemu se sastojalo vaše jatakovanje? Zašto ste ih čuvali? I kojih se od njih najviše sećate? Pa, zašto ja oni mislim... nisu otišli sa Italijanima, Nemcima, pobegli sa okupatorima i tako dalje? Ja mislim da sam... Kad je pala Bileća, Bileća je bila četnička. To je bio 44. A bila je od pola 43. pa nadalje, kad smo na grobove, ja sam već rekla. Je li isključeno? Znači, u borbi oko Bileće učestvovali su kosve. Na jednoj strani partizani, na drugoj četnici. Da. I pobedili su partizani. I pobjeglo ono što je moglo pobjeći iz Bileće. A ostalo ranjenije, ostalo ovije, ostalo onije. Selimovića mera se zove. Tu sve ranjenike koje su našli, ima i mera tu, koje su našli, a imam i knjigu toga, koje su našli u Bileći, i civile, i vojne četnike u bolnici, sve su to oni postreljali, pobili i sahranili u jednu rupu, iskopanu, zove se Selimovića mera, to je njiva, a po turski se zove mera. Kasnije oni su to sve potopali i počeli kasnije, kad je završen rat, da vojne stanove na tome prave. Međutim, ja nisam znala, nazad nekoliko dana zvala sam dolje da me malo osveže, nema ko više, sve to pomrlo. Čujem, tek prošle godine da se tim ljudima napravila grobnica. A tu je bilo više od 40 ranjenika, ima mena nekoliko, to ono što ja znam, ja ne mogu nadu, kad je nisam nikad vidjela. Tu je bilo više od 40 ranjenika i oni je civila i onoga kažu više od 80. U tu je grobnicu strpano sa izginulom stokom koja je poginula od rata i ovo i ono. I onda su to oni zatopali. Otpaljivi za vreme borbi za... Da. A ono što je izbjeglo nado, što je moglo živo, to su četnici, to su većina muškarci. I to je pobjeglo tu paninu famoznu Vidušu. A mi smo već bili u zbjegu. I onda smo mi, pošto nemamo, oni ne smiju da idu dolje, ne smiju ovako, ne smiju onako, onda smo mi hranili kao krijući, ali to se razradilo pa se više nije ni krilo, ali oni su nas pratili. Najprije nisu smjeli da izađu u Vidušu, jer je puno četnika ovako, nego postepeno, polako. I onda su nam se odali te, da mi hranimo jata. Mi ali smo ih hranili. Znači, selo je znači već bilo podeljeno na komuniste i... Pa nije, ne. Kad su vam se pojavili prvi lokalni komunisti? Ne, to je bilo možda 4 kuće. Ali kad? Pa, još dok su bili, još 42. Kad su izginuli, ko je odao tu? Još 42. to su bili tajni komunisti u našem selu, 3-4 kuće. I jedan je otišao, ajde da... jedan beda, jadi, otišao od Ošilje i taj je najveće zlo napravio kasnije nama Kaporima. O tom potom, ima ga u knjigama. Ne? Ali dobro, ja se familiji ne svetim i želim sve najbolje. Znači, celo selo je gotovo bilo četničko. A bilo je to i Viduši i od Ljubomira, od Zvijerine, od Bodiroga, od Bogova, Sotona, sve se to skralo tamo. Čitava jedna oblast, veliki broj da, sela. Da. I od svakle, ajde,
Je li bilo muška glava, digla se na noge da se brani prvo od ustaša. To je bilo 42. Kad je jama Koricka, čuli ste jamu Koricku, više za kad se nije smeo pomoliti ustaša vam, jednom su došli do nekih jeklanaca, između Mirlovića i Bileće, tri ustaše su ubili naši. I više se nisu smjeli pojaviti vamo jer su bili složni.